Imala sam u početak biznis, leto, pa svadbe, nisu bili ispraćaji, ali ovako fešte neke, zakrpi, porubi. Mnogo to. Se to više tražilo ranije da. Nego sada. Slabo se sestra plaća sad. Sad idu u polovnu ovo, prodavnicu, sve polovno. Ja tražim za rajfišus najosnovno 100 dinara da ga ušijem. Ako je daje moj 200, tražim mnogo para. Ja za 200 dinara, kaže, pantalone ću skupiti. I kad pogledaš, nemaš nikakav promet. Onaj dan, baš kad su došli da snimaju, došlo dečko, evo ovako imaju, znaš, on na trening, to. I malo mu se tu rašio. I došao je kod mene. Koliko pare, neko ništa, ajde, 2 minuta, posao. Da. A šta sve možete da uradite? Eto, neko će vas sada prvi put videti, da. Neko će da čuje za vas i mnogo ljudi ovde u ovom naselju i okruženju i možda im treba neka prepravka ili možda da im nešto sašijete. Neka, ja sam vizit karte puno pravila, ću ti pokažem, Sonja. I dala sam vizit karte za ceo Pirot, i za mesaru, i za ovo, i za ono, slabo. Nema naravno. A šta sve radite? Šta možete sve pa da radite? Mogu sve da krpim, da pravim, mogu da šijem peškiri, zavese, traku, evo kupila sam si čak i to. Sve kažem, ajde kad dođu ljudi, zavese, evo, za rajfišus, ako mu treba rajfišus, kupila sam ga, na primjer, za 200 dinar. I ako mu zašijem na jaknu veliku, ja ću 300 i 200, 500 da pravim. On kaže, jaknu će da si kupi. I ti kad pogledaš, sestra, nemaš nikakav kapital. Kupim konci, evo i ovi konci, kupila sam konci. Kupila sam si ove makaze, pošto mi ove luk ne radi, da bude na cik-cak, da se ne rašije. Evo i ono je fino izgledno, evo vidiš kako je to. Kad sečeš jaknu ili nešto da porubiš. Šta da ti drugo kažem, sestra slatka? Ali imate volju. Imam pored volju. Ovoga, pored i krpim ovoga... si za moju unuci, tako i moj sin isto. Ono što sam htjela da vas pitam, eto imate snaju, ćerku, unučiće. Da li se neko od njih interesuje da nauči od bake ovo? Znaš šta, ovaj mali je mnogo zainteresovan. Vidite ovde što ima kao rubicu. On je sve tu pravio kao kasicu. I pare je sve stavio. Ja zovem majstora, kažem, bre, glinjača, neće da mrda. Kaže, kako neće da mrda? I ja u drugu sobu pravim kafu. I on kaže, sestro, ovde je kasa, kaže, puno pare. Ja mislim, zajebava se sa mnom. Kad rekao, sve što nađeš uzmi, kaže, nemoj poslije da se ljutiš. Kad otvori on puno pare, ja kafu mu dajem, kaže, sestro, gledaj, ovde ima i po 20 dinara i po 10 dinara, a sve gvozdine pare stavio. A rekao, zainteresovani su moji unuci, više nego znaju. I čerka bi volela da šije ovo ono, ali ona, mamo kaže, to je... Zamoram posao, ovo, ono, svi begaju sad u tu mašinu. A znaš koliko je u kuću potrebna ta mašina? Upravo tako.